Žiraš, brate, odmah. Spojim. Marko Stefanović se stigao u Šišabar. Marko, dobro, kako si? Dakle. Odlično. Malo mi se spavao, ali dobro, nije strašno. Vidim, desilo se ponovno pomirenje između tebi i Sanje. Kako da polo toga, bio si onako prilično čvrst u stavu da nikad više ništa. Pa ne znam, misliš ono, večeras što je bilo, pošto mi večeras imali neku svađu ili pa od sinoć, od igre od istine, pa da, pa se to nastavilo. Kako se zove, pa imali smo tu neku svađu i to, ali to su sve neke svađe oko nekih gluposti, tako nešto se posvađamo oko nekih najbanalnijih stvari, nešto, nekako imamo neku nesigurnost u nama, nema potrebe. Mislim, ja prema njoj i ona prema meni imate gluposti za pitanje, za te neke poglede, to mi se stalno to prebacuju se neke stare stvari koje smo već prevazišli i nekako treba, mislim, nismo ih prevazišli ako se stalno vraćamo na njih. Uh-huh. Imaju te neke pitanja vezano za neku njenu prošlost i to je onda ono uvijek misli da mene to nešto zanima. Ja sam stalno joj objašnjam da mene to ne interesuje, da jednostavno me zanima ona ovdje. Ovdje sam i upoznao njeno ponašanje prema meni, kako mi pokazuje na te emocije, kako brine o meni, kako se ponaša prema meni, ponašanje u zadruzi prvenstveno, jer sam je ovdje upoznao. I uglavnom su te nesuglasice oko tih nekih stvari. A da li se Sanja u zadruze, ako gledamo, ja to samo zadrugu, ako već kaže da te ne interesuje njen prošli život, da li se Sanja, koja je tvoja devojka, u zadruzi prema tebi ponaša onako kako ti, kao jedan mlade dečko, želiš i zaslužuješ? Da. Baš se ponaša onako kako treba. Znači, ne daje uopšte povoda nekim drugim muškarcima. Mene to nekako... A kako posle, Marko, sad mi je čudan ovaj tvoj odgovor, iznenadio me, posle svih onih reči, posle nekih javnih poniženja, posle nasrtaja na tebe, štipanja i tako dalje. Ti si sam njoj rekao, sinoć u pušionici, slušao sam, zbog tebe mi se društvo napolju smeje. Ja nikada ni jednoj devojci nisam dozvolio da mi radi ovako neke stvari. Pa gledaj, ona se, kad bi sad uhvatio se uvijek tako za neki moment, onda bi rekao da se ne ponaša kako treba, ali jednostavno to nekako sve traje po 15-20 minuta, pola sata, sat vremena te neke naše raspravke koje opet kažem potiču od nekih gluposti i onda se to nekako ode na te uvrede, na ovo, na ono i onda, mislim, ja nisam navikao mene devojka da vređa i onda ja uvijek vraćam, mislim, uvredom vratim na uvredu, razumeš? I onda to nekako sve preraste iz te neke glupe svađe i to odemo na nešto mnogo veliko, na neke mnogo velike uvrede, pogotovo i to na udaranje i na to. Ti si jučer rekao i da je kurvetina i da bi se napolju ona sa svima ali zato što ona meni, radila. Zato što ona meni priča isto neke stvari koje rekla ne bi trebalo. Rekla ti da će da te gepekuje napolju. Pa da me gepekuje njeni drugari nešto. Ona mene to baš nekako iznervira i onda ja kažem te neke stvari koje uopšte ne mislim, koje nikad u životu iskreno ti kažem nisam rekao svojoj devojci. Nekako ovdje taj njen ima malo tako poganiji jezik i to i onda nekako dalje to da li ja hoću da je vratim to nešto. A da li se onda, ako ranije nisi imao ovakve devojke, odnosno ovakve veze i toksične, da kažemo, odnose svađe u kojima i ti govoriš nešto što tebi nije svojstveno, da li su pravo drugi za drugari koji ti poručuju, negdje stavljaju do znanja da Sanja iz tebe izvlači ono najgore i da od jednog zdravog, pravog, normalnog momka s nekim ispravnim rezonima pravi agresivca, pravi nekog prostaka koji će reći svašta i totalno menjaš sliku o samom sebi. Pa znaš kako, ja sam znao kakva je Sanja pre nego što sam ušao u vezu sa njom. Sad nekako ona meni nekako, ona je zaljubljena u mene jako i sad ona, pošto ona i hoće da me povredi, ja vidim da ona, čim ona to želi, ja vidim da je ona stvarno zaljubljena. Jer ti ako, na primjer, sad, ona meni da kaže... Dobro, sad s nekim žarom kad uđeš u raspravu, znači da ima tu emocija nekih. A sad ona meni tako kad kaže neku uvredu i to, čim ja hoću njoj da odgovorim, nego ne kažem ona, ne zanima me tvoje mišljenje i to, ja kad počnem da pričam ne zanima me i kad budem onako skroz hladan, onda me stvarno ne zanima i to, čim ja hoću da odgovorim i to, onda je to već neka emocija jer ja proizvodi u meni taj bes i to. A sad što se tiče te agresivnosti što si spomenuo, ja sam pokazivao i na početku, ja mislim tu moju malu agresivnost, imao sam neke tu konflikte sa drugim ljudima, a ja mislim sad da sam... baš smireniji dosta od kad sam ušao u vezu sa njom. Jesi, to sam ti je rekao. Da, to si mi ti rekao na novinu. Baš zbog toga jer ja sam sad najviše me ovdje, kako ti objasnim, najviše želim da ostane ovdje zbog nje. Razumeš? I onda neću da dozvolim da me isprovocira bilo ko tek tako, ali uglavnom me isprovociraju te neke stvari kad me neko tako vređe devojku na taj neki način na koji oni pričaju o njoj za tu vezano za nešto, za tu njenu prošlost. Pogotovo je to taj Dragić i to što je ispričao, mislim, dečko nikad u životu nije... Šta značila tvoja rečenica, neki su shvatili to i kao pretnju, da će on sad dokaze o tome da se Sanja navodno bavi prostitucijom ili ne znam nekojim stvarima, da će morati tebi lično da dostavi napolje?
Pa ne, pošto on ima, kaže, Dima, eto te dokaze i to, sve neke prepiske, to ja bih ga baš, eto, baš bih volao da mi pomogne da vidim, pošto evo ja sam... Da ti otvori oči. Da mi otvori oči, nije to bilo nikakva pretnja, nego samo eto da napolje mi pokaže to... Pa ko kako me gleda u oči, pa sad ko kako shvati ovdje, onako shvata ko kako hoće i priča ko šta hoće. Tako da, nije nikakva pretnja bilo. Da, jel te pogađaju takve glasine o Sanji? Nije lepo i nije prijatno slušati to, a ti si dečko te devojke, ali kada se to nekako konstantno govori od strane pojedinih zadrugara, pa ponekad stigli neka pitanja ne konkretno za to, nego za neke njene afere sa bivšim učesnicima zadrug i tako dalje, se ukupno, jel ti napravi zbrku u glavi? Pa nije da sada mi napravi zbrku, ja vjerujem Sanji, ja... Ona Sanja skroz se suprotno ponaša od toga što se priča napolju. E sad, ne mogu da kažem da mi je lepo da to slušam, naravno da mi nije lepo, pogotovo što se to stalno tako potencira, pogotovo u raspravkama, kad dođu u neku raspravku s nekim drugim zadrugarima. Da, to se natrlje na nos. Da, oni uglavnom pričaju te neke stvari, ali svako ja mislim nekako to gledam, svako je atraktivnije, i devojci koji je malo tako atraktivnije izgleda, oni kažu da je to nešto. Mi koji smo tako istetovirani i to, uglavnom smo neki rovijaši, bivši, ovo, ono, to tako se gleda, ne znam ni ja zbog čega, ali tako se gleda. E sad, naravno da mi to paruši, da mi smete, jer jednostavno nisam navikao ja napolju, eto, sad sam prvi put ovdje u ovakvom prostoru, to da može svako da kaže šta hoće da kaže i za tebe i ovako za tvoju devojku i to. Naravno da mi to ne prija i da me malo pogađa, ali me ne pogađa u smislu da bi ja prekinuo odnos sa njom, kao ja nešto sumnjam u nju. Nego jednostavno ne prija mi da to slušam. Ne znam kako da ti objasnim, ne mogu da slušam da mi se priča u devojci tako. Šta bi bilo ako bi se stvarno ispostavilo da i dokazalo možda tebi da je ona bila sa Borom Santanom? Pa ja znam istinu... Pretpostavljam da te bi povredilo to što je bila sa njim, nego to što te lagala sa vreme i umanjivala. Ali nekako, ja sam s njom pričao o tome i mislim da je to baš onako neka neistina koja se tako potencira, ne znam ja zašto. Da li možda bilo u nekom društvu slučajno pa se to tako nešto vidjelo, nešto se pogrešno protumačilo, pa sad odjednom ta priča oko svega toga. Samo bi mi, naravno, da bi me iznerviralo da me slagala. Pošto ja sam ovdje se izjasnio i njoj ovako da baš mrzim laž. Tako da, ako me je slagala, drugačije bi... Zbog čega se Dragić ustremio na tebe? I Sanju? E, pa ne znam, iskreno ti kažem, ali ja mislim da je on baš... Ili ste vas dvoje na njega i Aleksandru? Nismo, znači onda, pogotovo ja i Sanju imali smo... Znači niste swingeri? Ma kakvi swingeri, mislim, to Dragić su priča, počeo je mnogo da priča neke stvari koje ne bi trebalo da priča, jer mislim da je jako u depresiji zbog svoje veze, pošto ovdje smo vidjeli... Kako je to veza? Po meni je njihova veza depresivnija. Od naše, pošto on nas predstavlja kao neki depresivan par i to, depresivnija je jedno milijon puta od nas. Jer on dečko po cijel dan isto tako u krevetu, ne izlazi iz onog kreveta, deluje jako nezadovoljno, jako nezadovoljno i sa njom dok se grli i to, meni nekako to sve nekako depresivno izgleda. On je imao te neke, prvo što je rekao to za Sanju da je najodvratnija devojka, da je najružnija devojka i to. Baš kad smo ušli u zadrugu i to, ja sam se odmah poverio njemu koja meni devojka ovdje zapala za oko i to, gdje on meni rekao da je to odličan izbor i da je ona jedna od najljepših zadrugarki ovdje. E sad ja mogu da protumačim da je možda njemu krivo što je sad Sanja sa mnom u vezi, što on nije... Da i on od početka možda bacio oko i to, ali nije ništa uspio niti imao smelosti da nešto krene, da Sanja je tako malo odbojna i to naš ne dozvoljava da joj svako priđe. Mislim, bar ove sezone, sad za prošle sezone, mene ne zanima, niti ću da komentarišem. Ali ove sezone baš imao sam priliku, tako neki momci su pokušali nešto s njom, baš mi ona pričala, tipa da je nešto pipnu i ovo, gde ona odmah dala distancu. Pa Marko je me maj nešto kao krenuo da je, nemam pojma, ona mu odmah rekla da to sa njom tako ne ide, da odmah može da se pomeri, da mogu da priču najnormalnije. Pa onda je bilo, ali bivši učesnik isto je nešto tako pokušano vratimo. To mi je Sanja pričala, da je pomazili tako nešto. Odmah je pitala od kada smo mi tako prisni i to i nekako baš mi se sviđala ta njena odbojnost prema drugim muškarcima, nekako baš nije bilo pristupačno. Ali kad se pojavio Marko Stefanović... Ali onda eto, počeli smo malo trening i to, baš smo trenirali jedno mjesec dana svaki dan i baš mi je krivo što je malo taj trening zanemarila, ali dobro, zbog ovih svađa. Ti tako zavodiš, ti tako preko trenetane, preko fitnessa, pa nisi ni ti najbolji. Pa nisam najbolji, to mi najbolji ide. I onda oni vide napredak i to i onda plus ta moja pažnja posvećena njima još malo osmeh kad bacim i to i onda to bude sve top. A sam te odi se vratim ovdje... A si ti čoveče svestan da tebi propada karijera fitness trenera kad budete izašli napolje, ako budete izdržali ti Sanja i bili u vezi, ona ti neće dati da ideš u teretanu. Da ćemo... Kamo li da držiš personalne treninge? Ona kaže da neće imati problem s tim. Ja i verujem. Mislim, nema šta ona, ja kako se zove imam sve u telefonu, ja i držim te online treninge. Ona mi do duše traži sad tu šifru od Instagrama i to, pa eto daću ja i to ako nešto sumnju u mene.
jer vidi, ja sam te neke stvari... Slušaj, pre nego što daš Sanji, daj ti meni, sad da niko ne čuje šifru od Instagrama, da je očistim ovo što treba. Pa tamo kad da uklinite tragove, kad izađete čisto sve, evo izvoli telefon i to. Evo, nema nekih tragova tu kod mene, to sve nekako čisto. Ovaj, ne dopisujem se, ne volim ja nešto, ne se dopisujem preko toga Instagrama i to. Ti si ovaj, konkretan? Ja sam konkretan uvek. Ima tu razne sad poruka koje su upućene meni, ali ja nisam odgovorio ni na jednu poruku. Ali uglavnom sam ja na Viberu i to te online treninge što držim, ima tu sve crno na belo gde pričamo samo o treningu i o ishrani i o tome što... I volio bih za kraj da mi prokomentarišeš situaciju u kojoj se našla, odnosno u kojoj se sebe dovela Anđela Đuričić. Sinoć je, eto, priznala emocije prema zauzetom, odnosno sada već oduzetom Zvezdanu. Kako gledaš na nju i na čitavu tu njihovu priču? Pa vidi ovako, što se tiče toga, ne znam sad ja, da li sam ja uopšte sad tu nešto, da li ja to da podržim ili ne, vidi, ja sam malo drugačije vaspitan. Ja, na primer, što se tiče Zvezdana, gdje si rekao, tvoji roditelji su ušli u brak posle 5 dana, pa su 25 godina. Da, 10 dana su se znali, 25 godina su sad već u braku. Meni je to, nekako, meni je brak svetinja, ja sam tako vaspitavan. Za mene, kada bi moja žena me čekala kod kuće, ne bih to da je to brak ili nije brak, ako god, ako je to moja izabranica da imam decu sa njom ili tako dalje, da imam decu ili s nekom drugom, s bilo kojom. Za mene ne postoji, znači, druga devojka. Ne mogu se zaljubim jednostavno drugu, niti može da mi se svidi, niti bih gledao bilo koju devojku na taj način. Nisam tako vaspitan, nemam pojma. Sad ne mogu da, ne znam kako to, oni sad svi se nešto osvrću na taj zatvoren prostor i na to. Ne postoji zatvoren prostor. Znači, ne postoji. Ako imam devojku kući koja me čeka sa decom, to jest to je već žena, ja mogu da budem bilo gde. Šta sad, ja odem preko negde da radim i šta ja sad, ne razumem. Čeka me kući žena, čeka me porodica, ja sam otišao preko da radim, zaradim da obezbedim tu porodicu. Što se tiče Anđele, to ne bi nešto mogu ni komentarisati jer sam povezivan sa njom, to je neki njen... Pa dobro, to ne znači da ne možeš da iznesaš svoj stav aktualno. Pa vidi, što se tiče nje, ona se sad predstavlja ovde kao nešto, ne znam ni ja šta. Kao neka devojka rekla je 100 puta da... Kaže Zorica Devica Marija. Da, znači koje Milan je zove, ili ne Milan, ne znam, neko rekao Paraškeva, ne znam ja. Ovaj, predstavlja se tu sad kao ne znam ja šta, ali eto vidiš da može i njoj da se desi da se zaljubi u nekog čoveka, na primjer, koji možda je malo previše stariji u odnosu na nju. Tako da ne znam kako može da se desi... Misliš da će, uprkos sopstvenoj situaciji, nastaviti da drži moralne pridike drugim zadrugarkama ili će se povući, pošto više na to nema pravo ili ima? Šta ti misliš? Pa iskreno, ni ona uradila ništa nemoralno sada još uvek, ali samim tim što se zaljubila u oženjenog čoveka, mislim da nema baš pravo da drži neke moralne pridike bilo kome. I za kraj, Stefanoviću, da li će tvoj imenjak Smiljić ući u vezu sa Slađom iz Užica? E, pa znaš kako, oni jako, između njih se vidi te neke simpatije i to, mislim da je... Ja ga vidim sad šeta prošle, to dečko ne smije, se save ko leptiriš pole. Malo pre sam i trenirao sa njima ovo, mislim da se on baš, da će se baš zagrijati. Da se zagreo. Da se baš zagreo i to danas smo imali, danas sam vidio isto neku raspravku, tu nešto je tu baš povileno, što znači da tu neke emocije već postoje. Sad sa Slađine strane isto mislim da postoje, ali mislim da više sa Markove strane postoje. A da će se nešto desiti, to mislim da hoće. Boki Simić na aparatima, Brenda na aparatima. Bio vam Marko Stefanović, hvala ti Marko, Dušice toliko od mene, za večera si šiša.